Hoćemo da krenemo lagano u ovu reformisanu epizodu Turskog kupatila. Hoćemo, jel sve da se zavali malo, da se opustimo u kupatilu? Zavali se, odvali se, navali se. Dobro, evo. Prvi prilog nosi naziv Nevinost bez prezervativa i ja ću ga početi rečima jednim prijateljskim pitanjem mom kolegi Hasanu. Da li ti veruješ da zmajevi postoje? Ne. Ja mislim da su nekada postojali, ali su izumrli. Misliš zbog Vučićevog zakona o informisanju iz 1998? Ne, zbog devica. Poznato je da se zmajevima žrtvuju device. No kako devica danas ima ređe nego crnaca u Ku Klux Klanu, normalno je da su i zmajevi iščezli kao rosa u podne. Mislim da preteruješ. Devojke danas idu u krevet mnogo kasnije. Tačno. Ranije su išli u krevet u 8 uveče, a danas tek u 9. Šta ti misliš, koje je idealno vreme za gubljenje nevinosti? 3 popodne, tad svi spavaju. Mislim na godine. Godine? Pa pazi, što se Srba tiče, izgleda su najbolje godine za gubljenje nevinosti one ratne godine. Da li se sećaš onog staroga filma Nevinost bez zaštite? Apsolutno. Danas bi se Kanda zvao Nevinost bez prezervativa. Kad smo već kod toga, da li ti koristiš prezervative? Sačuvaj Bože. Ja vodim ljubav samo sa jednom ženom. Znam, i njen brat je specijalista za abortus. Ti si neverovatno, neizrečivo prost. Prosto poželim da je sada pored mene Marija Louise Varn. Ko je to? Ženski alter ego Marije Šerifović? U pitanju je Amerikanka koja je nevinost izgubila prvi put tek u 51. godini, iako se pre toga 2 puta udavala. A ko su joj bili muževi, članovi grupe Pet Shop Boys? Za svog prvog supruga Marija se udala kad je imala samo 18 godina, a razvili su se već sredinom njenih 20-ih. Kako je njen muž John bio izraziti katolik, često se nije insistiralo na intimnosti, što je Mariji bio znak da se njom čovek nije zbog seksa. To je i tekako bio očigledan znak, no vjerojatno su imali veoma plodne partije tablića, monopola i rizika. Kladim se da su često posjećivali muzeje, a ne samo noć muzeja. 1982. godine, dok je i dalje bila u braku, Marija je upoznala izvesnog Karola. Par je najpre započeo aferu, ali ni u njoj također nije bilo seksualnih odnosa. Zamisli tek to, afera bez seksualnih odnosa. Pa to je kao megatrend bez ekstra nene. Ajde, ovo za muža se nekako i može razumeti, ali šta radiš kad imaš ljubavnika, a nemaš sa njim seks? Pa verovatno su igrali tablic sa kartama na kojima su bile gole žene, a monopol su igrali sa pravim parama. Naša Marija se udaje za Karola, ali verovali ili ne, ni 26 godina nakon njihovog upoznavanja par nikada nije vodio ljubav. Marija nekoliko puta ostavljala Karola, ali odlučila da ostane uz njega kada je doživao moždani udar 2005. godine. Pa greota da se tad razvodi, mislim, verovatno je kod nje proradio onaj hormon zvani testamenteron. Dok njen drugi suprug boravi u bolnici, Marija se zaljubljuje u njegovog doktora Tima. Doktora? Pazi, životna priča ove žene je bukvalno kao španska serija. Toliko muževa, ljubavnika, intriga, afera, a seksa ni od korova. Ali 2 mjeseca nakon toga, u svojoj 51. godini, Marija gubi nevinost. Najzad. Dakle, nakon svih muževa, nakon 51. godine čekanja, ona je doživjela seks od strane doktora. Ne poznajem čoveka, ali kladim se da doktorat nije stekao na megatrendu. Gospodine Vučiću, jel smemo? Smemo. Hvala. Sanjo, dobro večer. Večer. Sanjo, odakle nam se javljaš? Ja se javljam iz Užica. Iz Užica? Iz Užica. Bio sam tamo nadavno i baš je lep grad. Pa jeste. Onaj hotel je zaista perverzan. Aha, pa lepi su i parkići, lep je trg tamo i sve je lepo. A vi? Ja sam lepa. Pa kako se uzme. Sanjo iz Užica mora da bude lepa. To ne može da bude drugačije. Bazi, hvala. Evo ovako, ja sam baš slušam vašu emisiju i padi mi na mislim, ta tema, gubitak nevinosti i to sve, pa sam htjela čisto da neko svoje iskustvo, ako nije, pošto, apropo one priče kako je žena sa 51 godinu ili kako već. Slušamo te sa 16 ušiju. Eto, možete da podelite. Hajde, ja ću sa jednim ustima da pričam. Pa evo ovako, meni se desila jedna tako neobična priča sa čovekom s kojim sam izgubila nevinost. Znači, on je zvao, pa evo, čisto ovako, mislim, imam... Mom kolegi doktoru Stefanu je neprijatno, znaš, on kad se pomene tema seksa, njemu je neprijatno i on se odmakne od mikrofona. Ne, ali čisto
zbog djevojaka koji slušaju. Reci slobodno, Naravno, slobodno, šalimo se. Ja imam samo 31 godinu pa se stidim, ali recite sve. Ne, ja sam imala tada 21 godinu. Znači, dečko je zvao na telefon, pogrešio je broj, tražio je Nevenu. Ja sam rekla, ja nisam Nevena, ali sam nevina. Izvini, Sanja, ja moram da te pitam nešto. Ja nisam nevina, ali sam nevina. Šta? Jel ti spavaš sa svima koji pogreše broj? Ne, pa slušaj, pa ne slušaš mi Šalim se, izvini. Bila sam nevina, razumeš, on je tražio Nevenu. Ja sam rekla, ne, nisam Nevena, ja sam nevina. I on nije mogao da veruje. I mi smo tako pričali jedno mjesec dana na telefon i onda na kraju smo se upoznali, provozali se kolima i tako to. A mislim, znači, mjesec dana smo se telefonski čuli. A slušaj dalje priču. Pa Slušam. I dobro, znači, bilo je, mislim, mi smo ugovarali, dogovarali se kako će to sve da bude. Pusti je pogodim, seks je na kraju bio bez veze. Pa ne sjećam se pravo kažem kako je bilo. Znači bez veze, bio je bez veze, čim se ne sjećaš. Point je da on mene odmah zaprosio. Razumeš? Moja budala, Bože. Izvini, šalim se. Ali ja sam se udala za njega. 3 mjeseca posle toga. Znači to je bilo u septembru, mi smo se već u decembru venčali. Da. I 2 zlatne dece i još uvek smo u braku. A deca se zovu Aleksandar Vučić i njegov brat. Molim? Šta? On ne zna da ja ovo pričam, ubio bi me, ali eto čisto sam htjela da kažem da to prvo neko iskustvo može i da obećava za kasnije. Čekaj, Sanja, ti hoćeš da kažeš da se ne sjećaš prvog seksa koji si imala sa svojim mužem? Pa, zato što je svaki sljedeći bio sve bolji i bolji. Muž me znači, ja lepo kažemo, onaj prvi put je bio bez veze, je li tako? Pa, bila sam ja uplašena, bio je on još više uplašen, tako da... Koliko on ima godina? On je 11 godina stariji od mene, ja sam imala 21, on 32. A što je on bio uplašen? Pa, ne znam, to morate njega da pitate. Jel da ne dođe babo? Ne, to je bilo u kolima, tako. A reci mi sve sam vam rekla, ali... A koja je marka automobila? Toyota. Znači šta je to tad bilo, mislim, pojam, ono. Ko danas... Pa to je bilo 2002. Audi A7, mislim, to je da iš. Pa da. A reci mi, šta ti misliš o ovoj ženi koja još nije imala seks u 51. godini? Ja mislim da se ona malo folira i pitanje da li je to tačno. Mislim, moguće da je... Postoji sad neka fora, ako devojka izgubi nevinost, da to može da se vrati. A što inače misliš o ženama koje su nevine u 50. godini? Je li to tebi okej? Ja nemam ništa protiv. Ako neko ne želi da ima seks do 50. godine, meni je to okej. Ne može, to je hormonski poremećaj ako žena ne želi u tim godinama. Misliš nije moguće biološki, nemoguće da se suzdrži neko? Moguće ako je žena izuzetno ružna, ako je imala neke operacije, ako stvarno ima hormonski problem, to je jedino tako moguće. A zašto misliš da ne može da ima seks ako je ružna? Imaš muškaraca koji se pali na ružnoću, bez zezanja? Ne, pa ne znam za takve... Misliš na gospodina Poplazića? Pa na njega, na koga si mislio da... To stvarno nisam čula, to nek mi se javi, taj muškarac da ga pitam, mislim. Nemojte pogrešiti broj. Javit će ti se Stefan posle emisije, nemoj da brineš, javit će ti se Stefan posle emisije. Koja bi, Sanja, bila vaša poruka devojkama, to ste htjeli da kažete? Pa to sam htjela upravo, Heftajte se, deco. Htjela da kažem, ne, da ako žele da to bude nešto... Mislim, kako da kažem, može i sa nepoznatim, sa nekim koga ne poznaju dobro, jer možda je čak i lepše. Ako se dugo pripremaju za to. Jer pazi, ja sam imala 21 godinu, to je kasno za moje vreme. Pa dobro, taj model Toyota se nije pojavio ranije. Prelazimo na autoindustriju, da. Ništa, a problem bi bio fiće, jer ne mogu noge da udaraju krov gore. Nemoj fiću da mi diraš. Nemoj fiću, neko da je spomenuo negativno. Znači, seks u fići je pa ne znam, možda će to tek da bude popularno. A recite samo još, da li je Toyota bilo u garaži ili negdje u nekom ljubavnom gaju? Ili Šumarku neku. U parku, u Šumarku. U parku u centru Užica? Ne, nego na Adi. U centru Beograda. Dobro, ja moram da pitam. Da, nisi bio ti, nemoj se nadaš. Dobro, Sanja, ovo je zaista bilo jedno lepo javljanje, iskreno javljanje. A stvarno iskreno, i baš mi je drago. I meni je ovo zaista ponelo, sad ću ja biti mnogo iskreniji kad budem pričao i ovo je zaista... Pa jeste, samo nastavite tako i super ste. Da li možda imate broj neke devojke iz Užica da pogrešimo? Pa sad, uzmite imenik pa onako... Ne pitamo mi zbog nas, nego zbog našeg organizatora i producenta doktora Savovljevića. On se pali na Užičanki, to je čudo jedno. On kad čuje Užice, on se nakostriši sad, to je strašno. Pa ne mogu to da odajem, jebi. Dobro. Evo, ništa. Sanja, puno ti hvala. Stvarno si nam ulepšala večer. Važi, ajde, čao.
Dobro večer svima, dobro večer Srbijo, pratite emisiju Šta je sporno, 76. put po redu. Trenutno se nalazimo u Turskom kupatilu, a mislim da je na vezi Nevena. Nevena, dobro večer. Dobro večer, kraj telefona je Nancy. A Nancy, pravi odgovor je Nevina. Nevina odavno, ne. A dobro. Hvala Bogu. I imate 51 godinu. Verujte, Bog nema ništa s tim. Slušajte, da vam kažem nešto. Kao prvo, to sam uradila sa 17 godina. Svesno, namerno. O, jedno za vas. Sa nekim u koga namerno nisam bila zaljubljena, nisam htjela da me to emocionalno veže. Znači, vi ste samo fizikalija. Fizička privlačnost, to je taj tip, to je to. Da, naravno. To je pametno, to je pametno. Vrlo svesno to uradila, sam smatrala da je to krajnje vreme. Dobro. To je, znači, odgovor o mom gubljenju nevinosti. A nije to pravi odgovor. Morate da nam kažete kako je bilo. I vrstu automobila. I vrstu automobila. Super je bilo. Ozbiljno. Znate, kad se neko pripremi na to, kad je voljan, kad svesno ulazi i postoji fizička privlačnost, pa bilo bi idiotski da je bilo kontra. A minutaža? Koliko je trajalo? Pa ne znam, ja mislim oko sat. Ja, pa nije u redu da vaših godinama lažete, stvarno nije u redu. Pa nemojte tako, zašto? A Nancy, možda ste vi to... Pa mislim se predigrom. Aha, a predigro je ja sam Nancy, od računate. Slušajte vas dvojica da ja vas pitam. Slušamo. Dva pitanja. Recite. Kao prvo, zašto malo ne pričate o muškoj nevinosti? Evo, pitajte nas šta god hoćete. Zato što se niko ne javlja. Pitajte nas. Zato što su trtaroši. Evo, recite, šta vas zanima? Tu smo. Ne, generalno. Generalno ne, gospodin... Prozovite, gde su sad ti silni stalni javljači? Pa ne znam. Nema ih nigde. A drugo da vas pitam, jedno kviz pitanje za vas. Jel moramo Miška da uložimo? Ne. Dobro, hvala. Miška ostavite na mestu. Miran, u redu. Slušajte, da li ste čuli da sad i kondomi imaju bar kodove? Ne, nismo čuli. Ne. Pa naravno, kad ga niste nikad trebali da otvorite do kraja. Ne si sjajni. A recite mi, da li onda i ženski polni organi unutra imaju čitače bar kodova? Obavezno. Kako mislite, znak prepoznavanja? Da. Ali to opet nije zgodno. Taj čitač mora da se nalazi na određenoj dubini, znaš, sad da će određen... Pa da, to sad zavisi, ali nećemo o anatomiji. Teška pitanja za vruće vreme. Da, i kad god uđete čuje se pip, mislim, to bi malo remetilo situaciju. Nije obavezno, stavite ga na silent. Da. Evo sad da vas pitamo nešto nevezano za seks, pošto su moj kolega doktor Stefan i ja dobili jednog vučjaka na poklon, šta mislite kako da ga nazovemo? Ja sam vam poslala poruku. Jel jeste? A, to je. Hvala vam, nismo vidjeli, hvala vam. Ali dobili ste, imam da ste primili. Dobili smo. Mogu da vam kažem, ja sam predložila da se zove Srba. Srba? Da. Po vašem mužu, jel? Ma ne. Taman posla sam tako srećno razvedena. Sad recite mi, s kim je bio bolji seks? Sa tim prvim ili s vašim bivšim mužem? S kim je bio bolji seks? Sa prvim i poslednjim? Različito. Opet dobro. Klasičan ženski odgovor, dobro. Ne, pa nemojte, mislim. Različiti prilaz. Ako hoćete, baš bio je sa prvim bolji. Ovo mi je prišao od pozadi, a ovo vam je prišao frontalno. Ne. Ja bih da podelim sa vama jedno iskustvo, ne moje, već jednog gospodina koji je veoma popularan u novinarstvu, neće da otkrijem kako se zove. On je pričao kako je nekoj 40. godini bivša devojka iz studentskih dana pozvala na žurku, koju nije vidio recimo 10-15 godina. Otišao je onako mirne duše na žurku i tamo je bilo nekih možda 40 ili 30 muškaraca i niko se nije znao međusobno i veče je teklo, oni su pričali, ulazili u razgovor i ispostavilo se da su svi njeni bivši momci. Ona je napravila žurku svojih bivših ljubavnika. Strašno. Super. Prelepo. Lep skor. Eto, možete vi da napravite neku žurku. Mada bi im trebalo njoj još malo pa da me dostigne. Dobro, Nancy. Ne, ovo je sad već neka liga, pazi, imali smo Sanju 21 godina Toyota, imamo vas 17. Kuća, jel, nije Toyota?
A da, niste rekli gde je to bilo? Gajba. Jel kod motoraca u krevetu ili u vašem? Ne, taman posla. Taman posla u vašem ili kod motoraca? Ma ne, kod njega. A, kod njega? Kakav je bio krevet, jel francuski ležaj, malo ono... Ne. Kauč. U to vreme to nije bilo u modi tako. Pogotovo ne za momke. Dobro, da. Dobro, to je bila strast, ono, baš vas bilo briga kako izgleda krevet, tako, mislim, to. Normalno. Nancy, puno vam hvala, stvarno puno vam hvala na ovoj iskrenosti, nego ja ne znam jel mi smemo još da pričamo, ja. Ostanite uz Radio Beograd 202, sa vama su bili moj kolega, novopečeni doktor Stefan i doktor Primarius Hasan. Tu su još bili doktor Nebojša Saboljević, doktor Miloš Jović Mangije i doktor Boban Obradović. Ostanite uz 202.